Dobar dan, dragi gledalci, Suzana Bančić, Suzanin izbor. Malo ćete se iznenaditi, promenili smo ambijent. Hoćemo da vam otkrijemo neka nova mesta u Beogradu koja su podjednako lepa, komotna, luksuzna i atraktivna. Tako da smo se mi smestili u kafeu hotela Heritage. Heritage se nalazi veoma blizu Bogoslovije, u relativno centru Beograda, lako se nalazi i često možete ovde da nas nađete kako snimamo i kako ovde dolaze naši gosti, moji prijatelji. Ja sam poznata po tome što ne volim mlađe muškarce, što... evo, se smeje. ali postoji jedna osoba, jedan muškarac koji uvek okupira moju pažnju, za kojim sam luda, apsolutno, svaki put ga izgrlim, stavim ga na grudi i kažem mu, Bože, kako si ti zgodan. Jo, Bože. To je moj kolega po televizijskoj liniji, Boško Jakovljević. Hvala ti puno, skoro se nisam dobro nasmio da kad me neko najavlje. Stvarno ti zavidim na ovome što radiš. Radiš sama, nezavisno. Nekako otkrivaš ljudima druge ambijente. Nešto što možda i ne znam. Vjerujem, nisam imao pojma da postoje ovaj hotel. A u svakom slučaju, to mi je na 5 minuta od kuće. Ja sam na Dorćolu, ali postojete neke uličice sa kojim se 5 minuta stigne ovde. Tako je. I super je prostor. Jednom smo radili... Ti si na televiziji koliko godina? Već preko 20 godina, ili tako? Pa izgleda. Mislim, ja moram ti kažem da tek ove godine postajem svestan svojih godina. Ja ne vodim računa, nisam... Nemoj tako, nemoj tako. Ne žalim se, ne žalim se. Ja imam godina staža koliko on ima godina starosti i života. Evo, ovo ću da zapamtim, mada nisam sistematičan, ne obraćam pažnju na to. Nisam čak ni nekako ni na posao obraćao pažnju, nekako razmišljam o tome da sve što ti dođe lepo je i kad dolazi dobro je, onda u nekom trenutku, kada, u stvari, čim počnem da razmišljam ozbiljno o nekim stvarima, one mi se ne daju. Ali mislim da smo radili emisiju za milion godina ili tako nešto. Jasno, jasno. I ja sam slučajno uletela u garderobu gde se Boško preslačio. O, Bože. Bože, kako si mi zgodan. Ček. Meni? Iako sam bio onako setno raspoložen prema godinama, nema to kako si bio zgodan. Da, pa isto si i sad zgodan. I kad mi kažeš na dijeti sam, ja ne mogu da verujem. Pa, znaš šta, ne radim ja to zbog drugih, ali ozbiljno. Ne radiš više ni zbog posle, ti se manekenstvom više ni ne baviš. Ne moram ti kažem da ja nikad u stvari ništa nisam radio zbog posla. I to i jeste možda i prednost, a i mana. Deo tvog šarma. To je deo tvog šarma. Da, ali nekako se sada očekuje... Radio si jel ti se htelo. To, ali nekako se očekuje sada da stano vičeš, jo kako je teško, ja mnogo radim, ja mnogo sam se pripremao za ovu emisiju, baš sam sistematično radio na ovom... Ma nisam, brate, sve ove godine koje sam živeo u gradu, sve što sam učio, što sam znao, s kim sam se družio, to je moje učenje i priprema za sve ono što radim. Da li poznaš Mišu Berića? Mišu Berića, da, ali ga znam ovako... Manekena i modela, ne znaš lično. Znam ga, ali nismo prijatelji, nismo bliski prijatelji. Da. Također mi je pala vilica, još sam bila, čini mi se, pri kraju gimnazije, kada sam videla jednu reklamu gde on reklamila, recimo, Armani Doni Vešeg i tako nešto. Da ti kažem, Miša, ja... Nije ti palo na pamet nikada da svoje telo... Jer ja rekam, da, jesam. Ja sam bio na billboardima ovdje jedno pola godine za Bugatti se tad zvalo. Aha. A to mi je najbolji honorar. Bio sam u gaćama na billboardima. I to nije, da ti kažem nešto ovaj... Ali su žene u žene. A, ne znam, sad to neću još se sećam toga, pošto sam ja snimio bio tu kampanju i ja sam sam određivo koje će slike da ode na billboarde i ja sam nekako uspeo da prevarim tog vlasnika i da mu dam neku drugu sliku. Ja iz poluprofila bacam neki disk. Međutim, to nekako nije bilo primećeno. Mi je rekao, dobro, aj da se slikamo čisto još jednom, onako. I ja se slikam. I on mi kaže, ovu ćemo da stavim ako ti dozvoliš. Ja sam se mislio dugo, međutim, nije me on ni pitao, već je to bilo na billboardima, bilo je kasno da to zaustavim. Znači, da sam se pitao, ne bi, ali
posle sam vidio da ni to nije strašno. E sad, ovaj, što se Miše i mene tiče, razlika između mene i Miše, Miše je jedan holivudski tip. Yes. On je onako američki holivudski tip. Ja sam nekako, što se manekensta tiče, više tako nekako evropski, dekadentni. To nismo ista ta linija, ali dobro, ovaj, eto, i moja kampanja nije loše prošla. Odlično. Ti si idejni tvorac, urednik i voditelj kultne emisije City. Da, kako lepo si došao na ideju uopšte da to počneš da radiš? Ja sam u ono vreme kad nije bilo para nešto puno i kad, su, kad je bila ona velika inflacija, ono plate 10 eura, 5 eura, primiš platu pa sutra, do popodne 5 eura i tako dalje. Ovaj, ja sam već tad bio maneken, ali da bi nešto kao zaradio još neke dodatne pare, ovaj, tad je bila hiperprodukcija tih nekih spotova. Ovih, onih, i tako. A reditelji da bi dobili spot, oni lepo mene dovedu i kažu, evo, ovaj naš najbolji, on će biti stilista, oni pristanu, ja dobijem svoj honorar, oni tu rade kako tako i mi tu radili, boga mi, dosta tih nekih spotova i solidno se tu zarađivalo onako, a bilo onako vrlo lako, rasto i neopterećeno, nije to sad bilo nešto sad specijalno. Masa tih spotova se sad više i ne vrti, jer nisu to ni bile neke pesme. I ovaj, u tom nekom prilikom sam ja i došao na Pink. Radio sam za, ne znam ko je to bio, i super sam mi nešto odradio, fenomenalno. I oni su mi dali ponudu da ja kao budem stilista na televiziji Pink. Ja nisam apsolutno, meni je to ono prevelik zalog. Ja sam rekao da ja nisam stilista, da ja radim ovo iz zabave i da ako hoće mogu da im napravim neku emisiju. I oni su... Veoma hrabro s tvoje strane. Ali, znaš što je to bilo dobro? I to sad, i sad znam. Jako je teško kada si u televiziji da napraviš 20 godina napraviš nešto novo. Kad si sa druge strane, dakle si sa druge strane kamere, kad imaš tu problematiku da želiš da vidiš nešto, a niko ti to ne daje, onda ti je mnogo lako da dođeš do nekih novih stvari. Ili jako lako dođeš do nekih novih stvari. E, moja ideja je bila, pošto sam ja tad bio lud za, mislim, MTV-em, koji je tad još uvijek bio neka fora, ne kao sada, ono, postoje TLC, ono, reality na kub sa bezveznim programima. A ovaj, tad je bila fora i to su sve nove stvari, nova muzika, čekalo se da se čuje. Ja ne znam, mislim, u moje vreme, znači ja sam 69. godište, pre dolaska MTV-a, prvo smo mogli da vidimo spotove te strane samo u nedeljnom popodnevu i to jednom u mesec dana, jer to je bilo zagrebačko nedeljno popodne koje je puštalo. A da snimimo pesme, trebalo nam je čekaš, ono, kako se zvala ta na 202 emisija, petkom uveče, zaboravio sam, i čekaš nedeljama i nedelje. Ja sam čekao Kambodžu da snimim 4 nedelje, dok je nisam uhvatio da je usnimim, jer sam obožavao tu pesmu. E, i onda sam došao na ideju da u stvari ja hoću na televiziji da gledam nešto što je kao MTV, MTV News, nešto kratko i brzo, nešto što je moderno, a ja sam stvarno, ja ljude delim po onome, zato ja volim tebe i zato, ne sad ono, nisam ti ni rekao odmah kad si mi udelila kompliment na početku. Volim, ne, ozbiljno, da, ozbiljno, znaš šta, jako je velika razlika između ljudi koji su pre nego što su došli na televiziju uživali u životu punim plućima, a onda im se to samo nastavilo kroz televiziju, za razliku od onih koji su kroz televiziju postali face. A onda je njima televizija sastavni deo njihove ličnosti. Meni nije, ja sam i pre televizije, a ti si tek uživala. Da, tako da, ovaj, kako se zove, i mogla si da manipulišeš sobom, svojim htenjima, zadovoljstvom, ljudima u gradu, i prosto druženjima. Znači, City kao format je pričinjavao zadovoljstvo. To naravno, sam bio ti. Naravno, to sam bio i ja. Hteo sam da u stvari taj grad koji ja znam prenesem na televiziju, a da pri tome bude kratka forma gde dajemo neke vesti. Da. I to je tako nastalo. I krenulo je ta ludilo. Ti si uveo taj prvi si uveo taj neformalni govor. Ti si jedini nervozno šetao kroz studio, ide tamo, ide vamo, reko, šta radi? Ali moram nešto ti kažem, ja bih volio da su ljudi zapamtili. Ali to te još je odvojilo od svega ostalog. Meni je bilo zanimljivo. Ja u stvari nikad nisam imao na papiru spremljeno šta ću da kažem. Ni ti sad nemaš na papiru spremljeno šta ćeš da kažeš. I mislim da čovjek ako ima neko interesovanje, ako ima opštu kulturu i znanje, neko bilo kakvo, ako zna odnos sa čim može da uporedi i šta hoće da ispriča, pa ne treba ja da napišem sebi 5 pitanja koje će da mi smaraju i da ne mogu samo da pričam normalno. Pre nego što si se otisnuo u televizijske vode, šta si želao da radiš? O čemu si maštao šta ćeš da postaneš u životu? Nećeš verovati, ovaj, ja sam crtao
I želeo sam da to nešto ja pravim nekoga stvarno, ozbiljno. Imam sad i to kod kuće, onako. Sad sam pronašao prekada i kažem, jupa vidi, ja sam ovo crni, to sam ja. Znači, ja sam to u stvari. Da, onda radio sam na Radio Beogradu malo. Radio sam čak i jednu, dve, tri emisije sa Mićom Tatićem u to vreme. Prvo emisiju sam uradio za Studio B. Nikada nisam mislio, znaš šta, ja stvarno nikada nisam mislio da ću stati sa ove strane kamere, zato što prvo bih volao da imam malo dublji glas, da malo više otvaram usta. Pa dobro, to može da se vežba. Ma neću da vežbam, ne mogu da vežbam. Sve što vežbaš, to je, ako nije tako, nije kako treba. Znaš, iz godinama dobijaš basove. Da, da. E, da ti kažem, što se godina tiče, nekako... Meni je tvoj glas jako seks. I meni. Kaže, počeo šta radi Lomančić, kada odvara se kolega. Zato ga je pozvala u emisiju. A on počinje da se smije kao Suzana. Šalim se. Tako da nisam, i nije ni trebalo. Ja sam bio urednik emisije. Aleksandra je radila je Marijana Peštera. To je prva ekipa. Sad stalno ne pričaju koja je bila prva ekipa, pa vidimo tamo i neke druge. Tvoj kreatorski posao? Moj kreatorski posao nastao iz potrebe da ja nešto napravim za sebe. Evo, ovu jaknu sam ja pravio. Nije loša. Mogu bi i žensku varijantu da napraviš za mene. Ne, ne, hoću. Evo, prijavljam se. Evo, hoću. Evo, to sad radim ovaj. Sad trenutno, što se kreatorskog posla tiče, radim u PVL-u, tu sportsku kolekciju. Radim pola sa strancem koji je radio za Givenchy i za Kenzo. Znači, on radi pola, ja radim pola. Tako da svaki dan nešto učim. I još uvek mi je to hobi. Za Martini Vesto, već smo proputavali celu Evropu sa Martini Vestom. Ali kad budem počeo ozbiljno da razmišljam o tome, ja mislim da ništa neću napraviti. Čujem da si na dijeti, to si mi rekla, zapanjila sam se i ja sam isto na dijeti. Ja obavezno konzumiram G132. I on je prijatelj ove emisije. G132 je potpuno prirodni antioksidans i odličan je za održavanje imuniteta. Da ne bude prehlade, da ne bude malaksalosti od gladi. Evo, ja ti poklanjam u ime firme International Health, koja to proizvodi. To je japanska formula, nemačka proizvodnja, a evo na našem tržištu. Hvala da ti kažem, ako je od Japanaca... Od Japanaca! Ima nekih 6 sastojaka, svi su... Ja jedino verujem u Japanci i Zlatiborce. A jel? Pošto mi baba sa Zlatibora. Uf, uf, uf. Tako, vruća rakija. Jeste, vruća lepinja. Vruća, ona kombinovana. I eto ti imuniteta. Eto ti imunitet. Ali dobro, i Japanci. E, ali kad si na dijeti, onda toga nema. Takođe, pošto si ti jedan od retko skockanih muškaraca i uvek izgledaš dobro, uvek mirišeš dobro. E, da. Tako je. Obožavam parfeme. Tako je. I evo nešto ćeš probati. Verovatno nisi ovo probao, jer ovo spada u ekonomične parfeme, ekonomične flakone koji se mogu naći u svakoj bolje snabdevanoj samoposluzi, parfimeriji, drogeriji. Kako misliš nisam probao? Jesi probao ekonomik? Pa nisam probao ekonomik. To su mali flakoni koji mogu da ti uvek budu pri ruci, u kolima, u torbici. To su dva muška, dve muške note. Ovo je jedno malo ozbiljnije. Potpuno prirodni. Tako da, ako ti probaj i jedan i drugi, ako ti neka mirisna nota ne odgovara, ti ćeš naravno nekoga obradovati ovako lepim poklonom. Da ti kažem, parfeme koje ja dobijem ne poklanjam. E, dobro. Zato što, kako se zove, obožavam stvarno parfeme. Mislim, ako sad me pitaš koje, koristit ću i ove. Sve u svemu, Bočko, učinio si mi veliko zadovoljstvo. Nadam se da ti se dopala kafa, nadam se da ti se dopao ovaj Heritage Hotel. Možda kada otvore gore terasu na krovu, možda možemo gore praviti lepe događaje, momerevije, koktele, promocije. Hvala ti još jedno. Hvala tebi puno. Uvek ćeš biti Suzan i Nizbor. Hvala ti puno. Ako sam tvoj izbor, onda znači da sam na pravom putu. Jesi. Ako ste propustili neki Suzanin izbor ili ako želite da vidite još, a vi kliknite naš sajt, naš Facebook profil ili YouTube, a kad ste već tu, onda kliknite i neki lajkić ili neki komentar ili neku primetbu ili želju i pozdrav. Voli vas vaša Suzana Mančić, a ja ne bi bila Suzana kada vam ne bi preporučila nešto za vašu lepotu. Šta ćemo danas da izaberemo od kozmetike Dr. Grandel? Imaju stvarno mnogo toga, ali evo, recimo nešto što se ne nalazi uvek u kozmetičkim linijama.
čak i mnogih svetskih kuća, kao što je i ova renomirana kozmetička kuća Dr. Grandel. Ovo je krema za oči, to jest za oko očiju i za usne. Da vratite svežinu kože, koristite ovu kremu ujutru i uveče. Na oprano i čisto lice nanesite malu količinu, utapkajte lagano prstima i u usne i oko očiju i bit ćete ko novi, a onda naravno nanesite neku drugu kremu za noć ili dan. Sitne bore će nestati, a vi ćete se osjećati jako lepo i jako zanosno uz Dr. Grandel. Proizvode koje možete kupiti u boljesnabdevenim apotekama. Ne traže lekarski recept. Kažite, preporučila vam je vaša Suzana.